Sjeti ja se pokojno, kako je to po mojoj majci, da. Onda, meni to bilo žao. Onda sada je tuto, da, razumijem, majci, no. Onda ona, blaje, psuje, nema šta nego. I onda sam ovako riješio, ako more lijepo, lijepo. Da. Neće kažem, jedne mi je krvao, majko uviće, oni kovodav. A nekad opet dođe vanja, pa se prođe, neće, da, neće, da.